I dalje tišina, i dalje svi ćute. Ovih dana sam dobio pismo, mail od Republičkog inspektora za vode. To smo postavili na portal da prepričam samo ovde. Oni zvanično ovaj bedem kameni zovu minor. Ovo drugo gore kaj zovu major. I oni birokratski surovo kažu sledeće. Šta ćete vi u prevodu? Dole. Šta ćete po keju? Kada je to napravljeno da bi se sprečile poplave, da Nišava ne plavi. Od toga da vi siđete dole i šetate, da se kupate, mnogo važnije je ovo, da bude struje. Eto, to je. Skoro sam razgovarao sa Milošem Colićama i čuvao sam Vladana Vasića kad je onako između redova govorio o tome tamo na ovoj regionalnoj televiziji da očekuje dolazak gospodina Grčića i da je Vladan indirektno prosto samo prepričavajući pomenuo sve ono što ja govorim odavde, da to ovako ne sme. Naravno, ja očekujem još neka reagovanja. Naravno da sam u toj priči pomenuo i ono što sad je to aktuelno, što radi Ćuta, da on brine o Staroj planini, samim tim bi trebalo da brine i o Zavojskom jezeru, samim tim bi trebalo da brine i o hidroelektrani Pirot, samim tim bi trebalo da brine i o Nišavi. Prošli put je Olja Bećković imala goste i ja sam se javio, prijavio da govorim, jer je tada da, profesor Istić, koga ja izuzetno cenim, veličao Ćutu da je on zaustavio radove na Toplodolskoj reci. Ajde za ovo tamo u Rakite znam. Hteo sam da pitam javno, šta je ekologija i šta je zaštita životne sredine? Da li pod zaštitom životne sredine podrazumevamo i ljude? Da li ljudi žive u toj životnoj sredini? Da li je to što radi hidroelektrana Pirot poštovanje ekologije i životne sredine? Da li se prazni Zavojsko jezero? Da li je ubijena riba u ovome? Da li je mala Anđela ovde se utopila? Da li se Masher mali izad tamo utopio? Da li je Ćuta jednu reč do sada rekao o ekologiji, o životnoj sredini i zaštiti ljudi i flore i fauna? Ćuta je ušao u Nišavu kad je bilo ovako plitko i držali se za onaj konopac, što je bila farsa, ljudi se smejali. I to je kraj. Ali Ćuta je samo jedno parče kompletne priče o istini. Istina je ipak nešto dalje, na drugom mestu. Istina je u Ministarstvu za energetiku, istina je u Ministarstvu za poljoprivredu, odakle mi je republički inspektor napisao ono sramno pismo, odnosno republička inspekcija odgovorila. Istina je u EPS-u i na kraju je istina kod ovih nedužnih ljudi ovde u hidroelektrani Pirot, nedužnih ili dužnih. Eto, to je ono što danas odavde želim da kažem gledajući ovog čoveka. Ajde samo minut jedan budite na mestu Gorana, čoveka koji je izgubio dete, ćerku. Ljudi, ovde se utopila njegova ćerka. Goran Mančić, čuli smo se i došao ovde. On nikad ne može prežali ovu tugu, a mi nikada ne bi smeli da dozvolimo da ćutimo i da dozvoljavamo da se igraju sa nama.
Oni se ljudi igraju sa nama dok ovaj čovjek boluje.